И посвоему люди, добродошли у мой новый видео. И как что видите, данас ćemo да играмо в Майнкрафт. Эй! Эй! Да, Майнкрафт. Да, Майнкрафт. Просто мы друг друга играем. Когда в Майнкрафт. Эй! Почек сюда цепать дрово. Одно дрвце. Drugo drvce. Treće drvce, mrzim me više kopati. Vole me ruke. I sad ćemo da kopam. Ba. Malo mi je glupo. Čekaj. Lovo zadnji pol. Nećeš hoset, nećeš bit tu, ne bre. Evo ga pećina. Najbolja pećina u cijelu Minecraft. Baš je dobro. Ej, vidimo nastavak. Kako to nisam primijetio? Iskopati tri. To, to, to. E. E, ovako se živi. Paš puno uglja. Pitam se, što je ugolj ovako crn? A da. I stvarno. Logično da je zbog toga. Čekaj, zbog čega? Napišite mi u komentare zbog čega je ovo. Juhu, to! Fuj. Jak, ljuto je da sjede. E, ali moje. Čekaj malo. Što je i crn? Šta? Ne znam ništa. A što jednostavno napravim bakli i onda ovako gledam. Super ideje, Slavko. Prvi put igra Minecraft. Napokon da se nečega setio. A ću pokupiti i ovaj ugalj. Ne znam što ga kupim. Kad je ljut i crn. I skoro je kao diamond. Samo što je crn. Čekaj da vidimo da li imam nešto plavo u inventori. Nemam. Uplavi se. Uplavi se. Čekaj, može se ovako oplavi. Ajde, na baklji izgori. Samo budi plav ko... ko... Ma daj. Ne, slušam. Neću više da pričam s tobom. E, da ti bude to jasno. Da ti jasno... Sada ću ići tamo, ne pričam više s tobom. Neću da pričam. Ej, ništa ne radim, ništa. Ali onako mi trebaš pa. Bolje te ponesem.
Нам еще надо будет снова я, добро? Добро, мы с ним дали тебе идти на валю. Эй, убил овцу. Смотри, я думаю, блин. А? Овцы, видишь, какого уголь туча? Еще одна овца. Или то я видел природу. Не. То є опа зелено. Є то вугло дівамо. Йой, сладцикіш. А дойди. Ой, боже, десь ти уко. Не мой муче. Ой. О май гад. О май гад. Ой. Я буду лют. Znam da ćete mi svi pitati, da ćete mi svi pisati u komentare što si ih ubio, mogu si ih pripitomiti. A, on je kri. Ja bi pravno ti nekak koji je bolj. Evo ga. E, on je bolj. Vidiš kako je. Aj, gdje ga se nešto plavi. Mogu napriti. Mogu napraviti šta god hoćeš. Ha ha. I bolje od uglja. Ajde, još jedan, sam jedan treba. Evo ga. Jaoj. To je to od današnjeg videa. Pozdrav!